Pozdrav svima, dragi prijatelji, dobrodošli na moj YouTube kanal, ja vas pozdravljam sa evo još jednim videom, na redu je druga knjiga Mojsijeva, 16. poglavlje, to je onaj trenutak kada su tražili meso i kada je po prvi put počela da pada mana s neba, koji je bio hleb sa neba koji je njima bio potreban. Druga Mojsijeva, 16. poglavlje. 15. dana drugog meseca nakon izlaska iz Egipta, cela izraelska zajednica ode iz Elima i dođe u pustinju Šin, koja se nalazi između Elima i Sinaja. U pustinji je ceo Izrael počeo da gunđa protiv Mojsija i Arona. Dok su se nalazili tamo, onda su oni počeli da gunđaju i zanimljivo je, 15. dana drugog meseca nakon izlaska. Nije prošlo ni mesec dana, mesec i po dana. Vidimo situaciju da su oni počeli da gunđaju 15. dana drugog meseca nakon izlaska iz Egipta. U stvari za 15 dana oni su već počeli da gunđaju i sve su zaboravili šta se desilo u Egiptu. Izraelci su im govorili: E da smo samo pomrli od gospodnje ruke u Egiptu, tamo smo sedili oko lonaca s mesom, jeli hleba do mile volje, a vi ste nas doveli u ovu pustinju da pomorite glađu sa ovaj narod. Setili se oni lonaca sa mesom, a to je kada kod nas to napravimo lonac s mesom i lukom, dobijamo gulaš, i onda oni kažu: E da smo samo pomrli od gospodnje ruke u Egiptu, tamo smo sedeli oko lonaca s mesom i jeli hleba do mile volje, a vi ste nas doveli u ovu pustinju da pomorite glađu sav ovaj narod. Tada Gospod reče Mojsiju: Evo, poslaću vam kišu hleba s neba, neka narod izlazi i sakuplja koliko mu je potrebno za taj dan, tada će ih iskušati da vidim hoće li slediti moj zakon ili ne. I gospodin po prvi put daje manu. 6. dana neka donesu i pripreme duplu meru onoga što sakupljaju svakoga dana. Što znači, u petak je stizalo duplo u odnosu na druge dane da bi imali i za šabatni dan, za subotu. I Mojsije i Aron rekoše svim Izraeljcima: Uveče ćete uvidjeti da vas je Gospod izveo iz Egipta, a ujutru ćete vidjeti gospodnju slavu, jer je Gospod čuo kako ste gunđali protiv njega, ko smo mi da gunđate protiv nas, kaže Mojsije njima. Ko smo mi, šta smo mi uradili? Gospod vas je izveo iz Egipta, nismo mi, Gospod je to svojom rukom uradio. I Mojsije produži: Uveče će vam Gospod dati da jedete mesa, a ujutru hleba do mile volje, jer je Gospod čuo kako mu prigovarate. Vi naime ne gunđate protiv nas, nego protiv Gospoda. Zapravo ta grupa ljudi jevrejskog naroda koja je izašla iz Egipta, koji su bili dugi niz godina, 200 godina su bili robovi, oni su bili obična rulja. I sve to što se desilo u Egiptu, 10 pošasti, prelazak preko Crvenog mora i sve ostalo, oni su zaboravili za samo nekoliko dana. Zapravo, drugim rečima, kada govorimo o čudima koja se dešavaju, ljudi najčešće zaborave ono što im je Gospod učinio i prosto toga se više ne sećaju. I Mojsije reče Aronu: Reci svem zboru izraelskom, pristupite Gospodu jer je čuo vaše gunđanje. I dok je Aron govorio o svoj izraelskoj grupi, oni koji su se okrenuli prema pustinji, i tada se pojavi u oblaku slava gospodnja. Ono što je još takođe simptomatično, a to je da je Gospod bio sve vreme prisutan tu, taj oblak je bio prisutan danju, stub od ognja je bio prisutan noću i oni su gunđali direktno pred Božjom prisutnošću. I to je gotovo neverovatno da ljudi se tako ponašaju, i mislim da je to isto situacija i danas slična kao i onda, mada je možda nešto malo bolja. Tada Gospod reče Mojsiju: Čuo sam gunđanje Izraeljaca, reci im ovako:
Uveče ćete jesti meso, a ujutru hleba do mile volje. Tada ćete znati, ki ja nije donaj, da sam ja Gospod, vaš Bog. I uveče doletoše prepelice i prekriše ceo logor, a ujutru je rosa bila svuda oko logora. Tada se sloj rose digao, površina pustinje je bila pokrivena nečim sitnim, pahuljastim, sličnim mrazu po zemlji. I videvši to, Izraelici su pitali jedan drugoga, ma hu, šta je ovo? Jer nisu znali šta je to. Mojsije im reče, to je hleb koji vam je Gospod dao za hranu. Mana je pala s neba. Ovo vam je Gospod zapovedio. Skupite onoliko koliko je svakome dovoljno za hranu. Uzmite po jedan gomer za svakog člana u svome šatoru. Izraelici su tako učinili, neki su skupili više, neki su skupili manje, a kada su izmerili po gomer, onome koje je skupio više nije preteklo, a onome koje je skupio manje nije nedostajalo. Svako je skupio onoliko koliko je bilo potrebno. To jest, svi su dobili tačno svoju, da ne kažem, porciju, ali tačno onoliko koliko je potrebno. I Mojsije reče, niko da ne ostavlja od ovoga do sljedećeg jutra, jer će se ukvariti. Što znači da Božja hrana ne može da se nakupi pa da se čuva za sutra, nju dobijamo hranu Božju na obrok za svaki minut, za svaki obrok, za svaki sljedeći obrok, ne može se čuvati jer će se ukvariti. Ali oni nisu slušali Mojsija, nego su ostavili nešto od toga do sutra. Međutim, to se sve ucrvlja i usmrdi i Mojsije razgnevi se na njih. To su skupili svakoga jutra, svako koliko mu je trebalo. Ali čim bi granulo sunce, mana bi se istopila. Šestog dana su sakupili po dva gomera po osobi i svi knezovi zajednice dođu i izvestili su Mojsija o ovome. Što znači, u petak je bilo dupla doza. Isto kao što je šeste godine rađala zemlja duplo, da ima i za sedmu godinu do prve žetve osme godine, isto tako je i ovde Gospod učinio. I Gospod im reče, Gospod je zapovedio ovo, i Mojsije im reče, Gospod je zapovedio ovo, sutra je dan od odmora, sveti subotni dan Gospodu. Pecite i kuvajte što hoćete, sve što ostane sklonite i čuvajte za sutra. Što znači da su oni u petak trebali da pripreme svu hranu koja je bila potrebna za sutrašnji subotni dan i onda da ostave, i to se neće ukvariti za sutrašnji subotni dan. Izraelci ostave to za sutra, kako im je Mojsije zapovedio, to im se nije usmrdilo i nije bilo ni crva u tome. Kada je Gospod odredio da je u petak ta mana može da opstane i za subotni dan, tako je bilo i ta hrana se nije ukvarila. A Mojsije im reče, jedite danas, jer je danas subota Gospodu, danas nećete naći manu na zemlji. Sakupljete je šest dana, a sedmoga dana u subotu neće je biti. I zapravo 40 godina narednih, dok su oni lutali pustinjom, oni su dobijali manu i na taj način su naučili da u petak svu hranu pripreme za subotni dan, a u subotu je nije bilo. Ipak desilo se da su neki iz naroda sedmoga dana, kada je bio šabat, izlazili da je sakupljaju, ali je nisu našli. Gospod reče Mojsiju, dokle ćete odbijati da slušate moje zapovesti i zakone moje? Imajte na umu da vam je Gospod dao subotu, zato vam i daje hranu šestoga dana za dva dana. Svako neka ostane gde je, neka niko ne izlazi iz svoga doma na sedmi dan. Ostanite u svojim šatorima i nemojte ići da sakupljate manu, jer je nema. Tako se narod odmarao sedmoga dana. I kasnije u 20. poglavlju, kad dođemo dotle, imat ćemo tu jasnu Božju zapovest, šest dana radi, a sedmi je dan šabat, odmor, svet Gospod Bogu tvojemu, toga dana nemoj raditi ni jednoga posla, ni sin tvoj, ni sluga, ni sluškinja, niti koji je došao na tvojim vratima od gostiju. Izraelski narod je tu hranu nazvao manom. Bila je kao zrno korijandera, bilo je belo i imalo je ukus medenog kolačića.
I Mojsije reče, ovo je naredba koju je Gospod izdao. Napunite jedan gomer da se čuva za vašu buduća pokolenja, da vide hranu kojom sam vas hranio u pustinji, da sam vas, kada sam vas izveo iz zemlje egipatske. I Mojsije reče Aronu, uzmi jednu posudu i stavi u nju pun gomer mane, pa je položi pred Gospodom da se čuva za buduća pokolenja. Aron je položio manu pred svedočanstvo na čuvanje kako je Gospod zapovedio Mojsiju. Izraelici su se hranili manom 40 godina dok nisu ušli u zemlju da su se naselili. Manom su se hranili dok nisu došli na granicu Hananske zemlje. Gomor je desetina efer. 40 godina su oni jeli manu. I tekst, kada kasnije budemo čitali to petoj Mojsijevoj, tekst kaže da oni jednostavno se nisu razbolevali svih 40 godina, iako je ta mana bila slatkog ukusa kao slatki medeni kolačić, ipak se oni nisu razboleli i 40 godina im noge nisu otekle, odeća im se nije pocepala i nijedna bolest koja je došla na Egipat nije došla na njih zato što su jeli hleb Gospodnje. Mi danas nemamo manu, ali imamo jasna uputstva kako da živimo, imamo jasna uputstva kako da služimo Bogu i naravno ako sledimo ta uputstva bit ćemo zdravi. S druge strane, ono što saznajemo ovde iz ovog 16. poglavlja druge knjige Mojsijeva, to je da su oni pre nego što je izrečeno 10 zapovesti na Sinaju, da su oni ipak imali informaciju o subotnom danu kojega nisu najbolje razumeli, tek od Sinaja onda imaju jasnu zapovest kako da svetkuju i praznuju šabatni dan. I u petak se hrana priprema za šabatni dan, onda kada dođe subota, onda nema kuvanja, nema čišćenja kuće, nema ničega, onda se odmara pred Gospodom, onda se molimo Bogu i proučavamo reč Božju. Naravno, to ovde nije opisano, ali imali su službe, kasnije ćemo to vidjeti kada se dođe do Levitske knjige, koje su se obavljale na taj dan, ali su sada učili korak po korak sve ono što su odavno zaboravili. Tebi, Bože, naš silni, sveti, pravedni, slava, sila i moć neka je za tvoju ljubav i milost, za hleb koji si dao s neba, za manu, za Hrista, sina tvoga, koji nam daje hranu na obrok za svakoga od nas, za svaki trenutak kada nam treba. Blagoslovi nas da budemo u tvome sinu sakriveni, da jedemo hleb života koji si nam ti obezbedio, da ne gunđamo pred tvojim prestolom, tvojim licem, kao što su Judeji gunđali kada si ih izveo iz Egipta, da ne zaboravimo čuda koja si učinio za nas. Vodi nas, čuvaj, uči i štiti i pomozi nam da ti budemo verni i poslušni, a slava ti na svemu ime ljubljenog Sina Hrista, do veka večno i u sve vekove, vekova, sveti naš Bože, večno. Amin. Lep pozdrav svima, dragi moji prijatelji.